Danas je 5. oktobar, dan kada su završene višednevne demonstracije u Beogradu i kada je Slobodan Milošević priznao izborne rezultate i pobedu demokratske opozicije Srbije i Vojislava Koštunice. 21 godinu kasnije možda stičemo utisak da taj datum polako pada u zaborav. Moj gost ovog jutra je Zoran Jakovljević, predsjednik Gradskog odbora Demokratske stranke u Valjevu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Evo, nedavno ste bili moj gost i razgovarali smo o temama one koje su aktualne danas, ali kao član Demokratske stranke koja je bila vodeća u nekom tom trenutku izbora 2000. godine, pozvani ste nas naravno da pričate i o 5. oktobru i onome šta se dešavalo i tada i kasnije. Da li ste bili 5. oktobra ispred Skupštine Beograda? Ne, ja lično nisam bio, nažalost, da sam imao povredu, bio sam u gipsu, ali znam sva dešavanja iz tog perioda i čak i tog 5. oktobra. Tako da nisam ja bio direktni učesnik tih demonstracija, ali znam šta se sve dešavalo. Pretpostavljam da ste učestvovali u tim nekim i razgovorima i dogovorima opozicije šta će se dešavati između 24. septembra i 5. oktobra, kako da se ti izborni rezultati na neki način odbrane, jer je već bilo najava da će se ići u neki drugi ili treći krug izbora. Pa generalno tu je osnovni problem bio do tog 24. septembra, dakle do izbora, napraviti strategiju kako ujediniti opoziciju. Kako se dobro sećamo, tu je bilo nekih 18, čini mi se, opozicionih partija koje su bile jako šarene, a onda je neku strategiju tog ujedinjenja smislio, naravno, ko drugi nego Zoran Đinđić, i imao je, da kažem, takvu strategiju da ujedini, kako bi on rekao, što šareniji i nelogičniji skup, to bolje. I da se radi pozitivna kampanja, ne negativna. To je osnovni uslov bio i na terenu mnogo da se radi. I kada se, naravno, desio taj 24. septembar i kada je bilo očigledno da je Milošević izgubio i kada su počeli da prekrajaju izborne rezultate, onda je, kako da kažem, napravljena strategija i na nivou Srbije i na nivou lokala kako delovati, kako se buniti, izvršiti pritisak na Miloševića da te, da kažem, rezultate izborne prizna. Meni se čini da sad neka paralela postoji i sa ovim trenutkom. Ja lično sam, stav Demokratska stranka nije donela odluku o izlasku na izbore ili ne izlasku. Ja sam lično za to da počne da se već radi terenski, da se prave. Tada je te godine rađeno tako pod izgovorom da se izborne liste proveravaju. U stvari je to bila jedna kampanja od vrata do vrata. Tako bi i sad trebalo i trebalo bi izaći na izbore, po mom ličnom mišljenju. Ponavljam, opet kao što je tada se izašlo. 96. opozicija nije bila toliko spremna da kontroliše izbore, da kontroliše izborne rezultate, da ne dođe do krađe. Ali 2000 već je na neki način bilo spremno. OEBS je nadgledao Otpor, pa je onda moglo mnogo bolje da se primeti da li je bilo izborne krađe ili ne. Pa najveći posao tu je bio, to je opet, ja izvinjam što stalno ponavljati Zorana Đinđića, da je napravljeno mnogo ekipa koje su na terenu radile i tražile su to što mi sad pokušavamo, recimo na nivou grada Valjeva. Mi smo napravili reviziju svojih članova i anketirali smo koliko njih je zainteresovano da budu kontrolori. Čini mi se to najvažnija stvar tu, napraviti dovoljan broj kontrolora pouzdani koji znaju svoj posao, koje ćete edukovati, koje će pratiti te izbore, kontrolisati. I u tom slučaju čini mi se tada da je bilo nekih 20.000 ljudi koji su, da kažem tako, definisani kao neki kontrolori izbora, a bili su i jedan broj ljudi koji ste mogli stalno da u svakom trenutku animirate za bilo šta. Ako hoćete izaći na ulicu, ako hoćete da pravite neke mitinge ili tako. Čini mi se da je to osnovna stvar, da se stranke potrude da naprave dovoljno broj članova koji će biti kontrolori tih izbora. Onda baš ne možete mnogo da napravite tih, da kažem, kvarnih poteza na izborima. Mnogo ljudi je tada otišlo u Beograd iz cele Srbije. Jednostavno bio je ultimatum 5. oktobra da se ipak na neki način sve je prošlo mirno. Imala su dva smrtna slučaja, jedno je nesrećan slučaj, jedno je posljedica srčanog udara. Post kamiona.
Devojka je pala sa kamiona, tako da nije bilo žrtava. To je na neki način jako dobro, s obzirom kolika je masa ljudi bila u tom trenutku ispred Skupštine. Pa mislim da je osnovno bilo to što se u jednom trenutku, da kažem, i policija, što vojska nije izašla i što se policija, eto kažem, solidarisala sa građanima i okrenula. Inače bi bilo potpuno drugačije sve i nekontrolisano. Ja lično isto mislim da tu nije bilo neke naročito velike organizovanosti. Videli ste kako se išlo i Ibarskom i ključni trenutak je bio taj štrajk u Kolubari gde je, da kažem, jezgro tog bunta je. Da li je Valjevo možda čak pre 5. oktobra počelo da se buni? Imali smo onaj Petrovdanski, na Petrovdan je bio veliki miting i upad u Skupštinu koji je predvodio Maki. Pa jeste, u principu Valjevo imalo uvek te, da kažem, slobodarske ambicije i tako neke buntovne, pogotovo sa tom Republikom Kolonija koja je jedno čudo i prosto... Svih 90-ih godina, od 90. do 2000-te praktično, oni su imali svoj bunt. Oni su bili uvek protiv vlasti, sad bilo ko da je bio, ovog puta je bio Slobodan Milošević. Jeste, postoji ta tradicija. Ja sad trenutno, nažalost, ne vidim neku takvu atmosferu u ovo što bi rekli anesteziranim ovim našim građanima, ali generalno isto mislim na ovu strategiju, pošto je to opet Đinđić rekao da posle onog upada majskog u studio B, da nije mnogo ljudi došlo na miting taj majski. Prosto nije to izgledalo, on je shvatio tada da nema tog nekog, kako da kažem, te energije koja bi izvela sve ljude na ulicu i napravili na taj način revoluciju. Revolucija je propala i idemo na izbori. Tako je, čini mi se, i sada on jedan od 5 miliona je imao neku energiju dobru i neko je to uspeo da, kako da kažem, smiri, polako da ode sve u fade out i da ti ljudi, da više nema te energije izlaska na ulice i bunta protiv vlasti. Kakva su neka bila vaša očekivanja posle 5. oktobra? Pa moja su lično bila mnogo velika. Ja sam pre toga samo kratko jedan od onih koji je morao da ode tih krajem 90. godina, ja kao građanski inženjer sa skoro 18 godina učenja i svega, nisam mogao da ovde u Valjevu dobijem neki posao, pa sam izvadio iseljeničku vizu za Kanadu, pa se predomislio, pa otišao u Rusiju, radio 2 godine da bi neki novac zaradio, tek sam se bio, da kažemo, ženio, supruga u drugom stanju. I to je bila situacija koja je bila uglavnom za sve građane Valjeva, ne kao moja, mnogo gora je bila. I taj osjećaj kada je, ja sam inače najviše poverenja imao u te odluke, a sarađivao sam kao direktor direkcije za Kolubarski okrug sa profesorom Šumarcem koji je bio ministar građevine i prisustvovao sam mnogim sjednicama vlade i onda sam video tu neverovatnu energiju Zorana Đinđića i način na koji je odlučivao. Ovi njegovi saradnici, čak profesor Šumarac je nekoliko puta meni rekao, mi ponekad njega i ne razumemo i ne možemo da pratimo, ali smo sigurni u to što priča. I ja sam bio potpuno ubeđen da će sve biti mnogo drugačije i mnogo bolje, ali, nažalost, desilo se to što se desilo. Da li možda ipak bilo previše stranaka u tom trenutku i dok se svi usaglase, dok se naprave kompromisi, to ide na štetu građana? Pa mi smo imali isto problem to 2008. 2012. slično. Dakle, ti koalicioni partneri su uvek tražili nešto svoje, što ponekad nije bilo logično i nije bilo ispravno po našem mišljenju, ali smo izlazili u susret. Tako i tada tih, kažem, 18. je bilo levih, desnih, monarhista, socijaldemokrata, svih živih i svi su oni tražili neko svoje mesto i neku svoju poziciju. Ali mislim da je to dobro odigrano za te predsjedničke izbore sa izborom jednog kandidata, tako i sada isto mislim da bi moglo, ne vidim, ako će mi pitati ko bi mogao da bude taj kandidat, ali čini mi se da je to pod broj jedan, da se izađe na izbore, da bude jedinstveni kandidat, jedinstvena kolona, jer to ujedinjenje bilo koga i bilo protiv nečega narodu mnogo znači i to razume. Mnogo se pričalo o tom 6. oktobru i promjenama, ali u razgovoru sa ljudima mnogi kažu, nije nam svanuo taj 6. oktobar. Ima čak jedna rečenica koju sam pročitala na Facebooku,
džaba ste krečili. 21 godinu kasnije nismo u situaciji da smo, nismo ušli u Evropsku uniju, privreda nam nije ne cveta, uglavnom dovodimo strane investitore, a mala privreda i mali privrednici ovde kao i poljoprivrednici stradaju. Ja samo jednu kratku digresiju, ja sam napravio drugu pauzu pre povratka u politiku i kada sam odlučio da se vratim, a to je bilo zbog nekih razloga kojima neću sada pričati, pričali smo o tome, ako se sjećate, kada je Aleksandar Obradović kad se izlazio na ulici 1 od 5 miliona, ja sam tad ispričao u razgovoru sa nekim ljudima koji su me animirali da se vratim iz Demokratske stranke, da ne bih želeo sada da izađem na ulicu iz više razloga, ne bih želeo da budem sa nekim ljudima koji su sada na ulici, a imaju neke svoje samo lične razloge, neću ih imenovati. I druga stvar je, pitaće me ljudi, pa vi ste bili na vlasti, šta ste tu uradili, što niste, što ste dozvolili ovo ono? A onda me taj čovjek pitao, vi stvarno ne umete da objasnite šta je umeđu vremenu se desilo. A sad kad malo razmislite, te zapamtite 99. posle recimo bombardovanja i svega, šta se sve dešavalo pre toga. Dakle, da počnemo od banalnih stvari, bonova za so, za kafu, za benzin, inflacija sve, velika tokom 90-ih. A onda posle toga ukidanje viza i sve drugo, da kažem stabilizacija, mnogo toga je urađeno. Ali generalno mi imamo taj balast da smo mogli mnogo to u posljednje vreme da uradimo mnogo bolje i da pomoću tog 6. oktobra rešimo neke stvari koje nismo rešili, da ne bi se pojavili ponovo oni isti koji su bili pre 2000-te. Da li je možda trebalo uraditi, napraviti ilustraciju? Mnogo se polemisalo o tome početkom 2000. godine da oni koji su se ogrešili o zakon, i ne samo u sudstvu, nego i u politici, da oni jednostavno ne mogu da se bave politikom, da ne mogu da se bave nekim profesijama i javnim životom i da utiču na zbivanje u društvu. Ja mislim da je to dobro krenulo do te, ajde kaže, 2012. kada je Zoran ubijen. To je 2003. pardon, 12. Da, jer ako posmatramo samo recimo sudstvo, to što je urađeno sa sudstvom za vreme, da kažem, vlasti Demokratske stranke, tu je potpuno pogrešno to što je urađeno. Vi ste po nekim kriterijima koji nisu bili naročito jasni i konkretni, neke sudije sklonili i neke izabrali, samim tim ste napravili ove druge za vaše neprijatelje, kada se vrate, i tu je već politizacija neka napravljena. Mislim da je trebalo tad, znate šta, ja se generalno nisam nikad bavio nekom visokom politikom tamo do nivoa lokala i to je. I mi nismo imali nikakve ingerencije na lokalu što se tiče sudstva, tužilaštva, policije i tako. To su republike nadležnosti i oni su radili to što su radili. A mislim da je trebalo napraviti neki malo veći rez i neke malo značajnije i odlučnije korake. Par puta ste sada u razgovoru pravili paralelu sa 2000-om i sada. Da li nam se to onda, da li nam je to u najavi neki 5. oktobar? Pa ja upravo sam vam ispričao. Moje lično mišljenje je to sad, kako pogledate tu opoziciju, mi se ovdje na nivou Valjeva, mi smo se sastavili jednom svi koji smo sedeli u kafiću i pričali. Znači, prva osnovna stvar da smo našli zajednički jezik od toga da se međusobno ne napadamo. To što rade na vrhu tih stranaka. Znamo o kojim strankama pričamo i kakvi animoziteti postoje kod tih, da kažem, prvih ljudi stranaka. Onda smo se dogovorili još oko nekih zajedničkih saopštenja i ja mislim na nivou lokala i Valjeva da bi mi mogli, mi se ljudi ovdje svi poznajemo, prosto znamo ko je ko i ko je šta. Meni je, ne verujem, ne osjećam tu energiju da može da se desi, da ljudi izađu na ulice i da se to... Možda, ako se opet desi nešto kao tog septembra, dakle, ako se dokaže nekako o nekim izbornim marifetlucima i krađama, ali da se izađe na izbore i da se... Ali najvažnije je taj terenski rad. To sad ući među ljude i njima objašnjavati sve to. A da li možda i da se sklone neki ljudi koji su bili i do 2000. godine i posle, koji jednostavno nisu uspeli ništa da urade... Pričate o opoziciji. O i opoziciji i sadašnjoj poziciji, o svima onima koji su, pre svega opoziciji, oni ljudi koji su
eto, 20 i 30 godina u politici, a nisu uradili ništa. Da li bi oni trebalo da se sklone i da puste ljude mlade koji su i obrazovani i imaju energiju da nešto menjaju? Pravo pitanje, mislim, dosadili su ljudima. Dosadili su ljudima isti ti koji su sad. Ja sam inače, kad sam se vratio ovde i kad smo ponovo iz povereništva osnovali Gradski odbor Demokratske stranke, na društvenim mrežama negde i pročitao jedan od komentara šta je Zoki nestalo para. I sad to prosto mene pogađa kao čoveka. Ako neko mene ne poznaje i ne zna kako funkcionišem, ja lično i ova ekipa oko mene, koja je predsjednik izvršnog odbora i neki članovi gradskog odbora, nemamo ambicije da se nešto bavimo visokom politikom. Hoćemo napravimo jezgro i već smo našli u našoj stranci četvoro, petoro mladih ljudi koji su profesionalno, porodično ostvareni, koji su zainteresovani da nešto radi. Hoćemo širimo taj krug, a onda polako da se povučemo. Lično isto mislim da je teško pronaći sad odjednom nekog kandidata koji bi bio pravi izbor, a da nije pod opterećenjem prošlosti, da se bavio politikom, da je pravio greške, što bi to ubedilo sad čoveka da neko ko je pravio greške da sad neće. Prosto mislim da bi stvarno trebalo nove ljude, ali njih je trebalo stvarati onda kada je bilo vreme za to. Da li je ovo već postala, 5. oktobar postala tema za istoričare? Da se oni bave tim? Pa eto, bi se to kao neki simbol. 5. oktobar, revolucija, sve je moglo da bude drugačije. Ja sam opet ubeđenja tog i ponavlja opet da je Đinđić ostao živ, sve bi bilo mnogo drugačije. Ali dobro, nadam se da će se pojaviti neko nov sposoban da bude vođa na neki način, ne svih, i da bude centralizowana ličnost kao što imamo u našoj bližoj daljoj istoriji. Pa evo, ja se nadam. Ja znam da je naša stranka, Demokratska stranka, sad potpuno krenula sve, kako kažem, mi smo se sad proprali u 9 voda, svi su otpali, ovi sad koji su u Demokratskoj stranci, ja imam puno poverenja sad u predsjednika i novo izabrane potpredsjednike. Imamo tu i našu Valjevku, Tanju Manojlović, još druge koji su jako aktivni i imam puno poverenja jer su potpuno okrenuli stvari kako sada funkcioniše vlast i kako smo možda i mi nekad. Dakle, pod broj jedan je opšti interes, onda stranački interes, pa lični. Ali lični interes ne u smislu da se neko obogati, nego prosto da se pojavi negde na nekoj funkciji. Čini mi se da smo mi na pravom putu. Izbori nam tek idu, pa ćemo vidjeti da li će nam se ponoviti 5. oktobar, da li će se nešto promeniti u društvu i državi do tada, a mnogo je problema, pa ćemo sigurno imati priliku da još pričamo. Još najvažnije, čini mi se sad potpuno, što meni se isto ne sviđa, oni predsjednički izbori kad su bili 2012. kada je Tomislav Nikolić pobedio Borisa Tadića, ja se sjećam to sad, ove digresije, jedne male knjižice ovako koja je na naslovnoj strani imala Tomu Nikolića i kao rezultati 22 godine bavljanja politikom Tome Nikolića, otvorite ono prazno sve. To je bilo duhovito, možda neko se i nasmeje, ali to je negativna kampanja. Dakle, treba imati pozitivnu kampanju i pričati ljudima šta će da se radi, a ne zašto je nešto neko uradio ili nije. Hvala vam što ste bili moj gost ovog jutra. Hvala vam što ste dali šansu da govorim. Zoran Jakovljević, predsjednik Gradskog odbora Demokratske stranke, bio gost jutarnjeg intervjua. Pričali smo o 5. oktobru i 21 godinu kasnije. Pogledajte nas i u repriznom terminu. Prijetan dan.